Promocija knjige Losos plovi uzvodno autorke Biljane Milovanović-Živak održana je u Narodnoj biblioteci Ilijama Petrović u Požarevcu. Posećenost je bila izuzetna i neočekivana, tako da je određen broj zainteresovanih stajao. Autorka zbirke pripovedaka je na početku pročitala deo iz knjige, a zatim je gost promocije, gospodin Mihajlo Pantić, govorio iz stručnog ugla. A zanimljivo je i to da je on nekadašnji profesor Biljane Milovanović. Na početku bih rekao više kao komentar nego kao kritičku primedbu da mi se čini da ova knjiga u stvari sadrži dve knjige. Ona je obimom tolika i takva da na neki način ide u dva pravca, objasnit ću vam koje su to dva pravca, ali je jako dobro komponovana, dobro je strukturisana. Međutim, prelazi tu magičnu brojku od 250 stranica. Iz iskustva znam, a trebali bi bolji argument od Ive Andrića, da su najbolje knjige priča negde oko 200-220 stranica. Mislim da će dijalog sa tom knjigom biti na taj način mnogo intenzivniji, da svaki dan, recimo, čitate po jednu do dve priče. Zbog čega? Prvo, zbog toga što svaka od tih priča ima neki svoj posebni ugao, naravno, zato je i napisana. Svaka od tih priča je jedno malo ostrvo za sebe. Svaka od tih priča zahteva punu pažnju i na neki način zahteva da nekako se sedimentira u vama. Evo sad sam upotrebio jedan laboratorijski, ne farmaceutski pojem, ali u svakom slučaju da to što ste pročitali, da mu dozvolite da odjekne u vama, da naiđe na pravi refleks, na pravi odgovor. Pomislile kako bi sve to sa Johnnyjem moralo jednom da se završi. Prošla je ta faza njenog života u kojoj je verovala da za svakog čoveka postoji jedna savršena osoba i da će se posle mnogo kretanja po tom točku koji neki nazivaju sudbinom, Johnny i ona svakako ponovo pronaći i spojiti i ostati zajedno. I nije više verovala u to.